B92. Napiše to imajući i uživajući ekstremno široko pravo na slobodno izražavanje. Da li građani Srbije mogu da zamisle situaciju u kojoj kad bi napisali ono što bi napisali u komentarima koje pišu, da zbog toga, ako zbog toga odu u zatvor, zbog komentara, dakle, da je Saša Janković takav, da je predsjednik takav, da je premijer takav, da je ministar spoljnih poslova ovakav, kada bi otišli 10 godina u zatvor zbog toga što su to ostali na internetu, da li bi možda očekivali da se neko u svetu zainteresuje za to? Da li smo na kraju krajeva, zarad toga što je naš predsjednik svojevremeno pričao da je pitanje ljudske prava unutrašnja stvar Srbije, čak i bombardovani bili. Dakle, danas je u svetu, nije to Saša Janković otkrio, danas su u svetu ljudska prava, vladavina prava, funkcionisanje demokratske institucije, stvari koje se ne mogu podrediti politici. A što se onda to ne zove Nobelove nagrade za borbu za ljudska prava, nego za mir? Zbog obrazloženja koje je potpuno fantastično. Evo, dozvolite mi, ja sam zaista bio ponet rečima koje sam tamo čuo i dosta toga sam zapamtio. Dakle, Nobel je zaveštao svoje bogatstvo onima koji pomognu u bratstvu između naroda. I nagrada za mir se daje onom ko pomogne značajno bratstvo između naroda. Mnoge stvari mogu povezati neke nacije, neke narode. Mostovi, ekonomija, pomoć, donacije i tako dalje. Ali je zaključeno da su ljudska prava jedna od uslova za bratstvo između svih naroda. Dakle, možemo zasnivati prijateljstvo sa nekim na nekim stvarima, ali da bi svi zajedno na ovoj planeti, sad zvučim sam sebi previše idealistički, ali ja želim da verujem u to i moram na ovo mesto, da bi dostigli taj cilj, ljudska prava ne smeju biti potisnuta bilo kojim drugim obzirima. Zaista mi se činilo i dalje mi se čini da moj odlazak tamo više ima dobrih strana nego loših. Nije mi sigurno drago ukoliko bilo ko u Kini smatra da je Srbija ili zaštitnik građana ovim uredio Kinu. To sasvim sigurno nije bila namera. Dobro. Idemo sad na pauzu, a u nastavku, dakle, Slobodan Antonić veruje, dakle, u onim danima kad se nije znalo šta će se desiti, se zapitao da li ćemo biti svedoci jedne drame servilnosti. Isto se zapitao i Boško Jakšić, to jest on je konstatovao da je ovo odlučno ne bila servilnost. Dakle, da li je servilnost onda kada poslušamo Peking ili je servilnost onda kada poslušamo Evropsku uniju ili se ne radi uopšte o servilnosti nego o nedostatku samosvesti u nastavku? Znači ovako, dok Boško Jakšić u svom tekstu piše da je odluka da tako je već davna prošlost i čini se ovom času i nebitna, ali bitna za posljedice da ne idemo u osnovu, da je to nesmotrena, analfabetska, u zagradi piše da ne kažem glupa i servilna odluka. Vi u svom tekstu pišete da je ta odluka šansa da se povrati neznatno, ali važno državno dostojanstvo. Da, znači tu je Srbija prosto sad postupala kao jedan samostalni međunarodni politički delatnik, kao zapravo suverena država koja išla za svojim interesima i za interesima... Ali čekajte, mi smo svi pročitali da je Peking pisao, telefonirao i tražio i da ovi spisak država koji nisu išli na zahtjeve, znači to nije samostalna odluka, to je odluka, pa da, ali, nemoj znači, da si išao tamo. Znači ovako, ta odluka je donesena nakon izvesnih internih, tako da kažem, uticaja. Znači nije bilo nikakvog javnog uticaja ili naređenja, nego bilo određene interne, tako da kažem, interni uticaji. Iskreno rečeno, Peking nije prvi koji je počeo da, tako da kažem, šalje određene signale koji možda čak imaju i predznak naređenja ovoj zemlji. Dakle, takvi signali su odavno već dolazili ovde, pre svega iz Vašingtona, pa posle toga iz Brisela. Ali uglavnom su isto tako svi bili interni. Ovo što vi sad kao kažete, ipak su bili interni, nisu bili javni. Mi ipak i naša država uvijek ima taj dokaz. Niko nama javno nikad nije rekao ništa. Tako je, neki su bili interni. Pa to važi kako za Vašington, tako i za Kinu. Tako je, neki su bili interni, neki su bili javni. A ovdje imam sljedeću situaciju. Dakle, država je donela, vlada je donela odgovarajuću odluku i nju je saopštila javno.
Nakon toga, dakle, nakon javno saopštene odluke, odjednom sad kreću takođe javni pritisci. Istina, to nisu pritisci stila američki ambasador je rekao, ali određene grupe za koje se znaju da su vrlo bliske američkoj ambasadi, svi u glas, dakle, počinju da vrše pritisak i nakon toga vlada menja odluku. Dakle, to je nešto što zaista se može nazvati servilnošću. Dakle, nije servilnost to da, eto, u nekakvim, preko što donesete odluku, vi sad čujete argumente jedne i druge strane ili čak da dobijete nekako naređenje, ali kad donesete odluku, kad se javno pohvalite tom odlukom, da onda krene pritisak i da onda vi sad morate da menjate odluku, to je dakle nešto što se zaista može nazvati servilnošću. A zašto ste servilni kad slušate Washington, a pesnik kad slušate Peking? Ne, nisam rekao da... Kakva je razlika u tome? Ako je servilnost, onda je ista. Ako je Peking traži ovo... Tu razlike nema, ali napravio sam već razliku. Dakle, vi ste sad kao država zato, dali svoj znači, stav, javni stav. I sad, ponižavajuće sad da menjate taj stav. Posle svega nekoliko dana. Dakle, to stvarno jeste ponižavajuće. E sad, ono, imate sad ove struje koji kažu, pa ako je donet loš stav, onda je bolje da, onda je kao značajnije za ugled jedne države da se odrekne tog lošeg stava, nego da trpi. E sad, šta vi mislite? To je potpuno tačno, ali šta je zapravo desilo u ta dva ili tri dana, pa da smo uvidjeli da je taj stav loš? Dakle, da li se pojavila nekakva nova činjenica? Nijedna nova činjenica se nije pojavila. Sama država, odnosno vlada koja je neki način promenila stav, nije to obrazložila u smislu, evo sad da li biste vi mislili isto i da je to prvi stav bio da ćemo ići, pa da je onda izvršen pritisak, pa da kažemo nećemo. Isto biste obrazložili. Znači, da smo javno objavili nešto, pa da su, ne znam, Kinezi ili Rusi izvršili pritisak, pa da, to je potpuno isto, ali moram da vam kažem, ja sam to već rekao malo pre. Tu praksu da nama strani ambasadori se mešaju u unutrašnje stvari, nažalost, dakle, prvi su krenuli ambasador Amerike i Velike Britanije. Sad imate ruskog ambasadora koji učestvuje na političkim mitinzima i govori o tome da treba, eto, da ovo društvo hoće da se menja, da ovo društvo traži promene. Ja ne znam, u nekim novinama je pisalo da je ta kineska nota takođe bila vrlo, vrlo oštra. Dakle, imate jedan sad čudan odnos prema nama kao državi, odnos kao prema zapravo jednoj slaboj državi koja je zapravo svako sa strane može da naređi. U tom smislu, zaista treba da tu budemo načelni. Pogotovo kad se objavi javno odluka države, da onda posle toga krenu pritisci da se ta odluka menja, to je zaista ponižavajuće. Da li vi znate nešto o tome kako se izgledaju te kineske note i kojim tonom su se oni nama obraćali da se ne smije ići tamo? Neformalno, jer formalno tako nešto nisam tražio, ali sam shvatio da je Kina ne samo nama, već svim zemljama poslala jedno obaveštenje u kojem kaže da će biti posledice za one koji, dakle, da neće ostati nepromenjeno stanje za one koji se ogluše o njen apel, da se ne dođe. A vi ste se ipak odlučili da se oglušite? Znači, te posljedice nisu zvučale strašno. Ja znam da je kineski ambasador zvao našeg ambasadora u ambasadu dok sam ja bio na dodeli ceremonije i proveravao, pitao da li je ambasador sa mnom ili je ostao u ambasadi. Ja sam, čini mi se, pre nekoliko dana u Blicu objavio upravo jedan članak govoreći onom što je gospodin Antonić upravo rekao, da je tradicionalni koncept diplomatije u kome je jedno od pravila tajnost, a drugo pravilo na mešanje unutrašnje odnose drugih zemalja izgleda prevaziđe. Ne samo na primjeru Srbije, već na primjeru drugih zemalja mi vidimo da se diplomate vrlo otvoreno mešaju unutrašnje stvari drugih zemalja, pa sam se upravo zbog toga založio i za Juliana Assangea, koji također nije građanin Srbije, ali sam rekao ako već strane diplomatija direktno utiče na stvari koje građanima Srbije menjaju život, onda i verovatno i građani Srbije imaju pravo da znaju šta je to što strane diplomate pišu. Ali evo, građani Srbije u tom smislu imaju pravo i da znaju šta mi pričamo dok traju reklame. Pa u reklamama smo čuli i taj moment, pošto je jedan od glavnih argumenta ovde bio da smo mi doneli tu odluku da ne idemo tamo, zato što ni predsjednici Kine nisu bili kad je Ahtisaari dobio Nobelovu nagradu, a vi imate neke druge informacije. Da, meni je rečeno, mada već kad sam bio tamo, dakle, to nije bilo od bitnog značaja za moju odluku, rečeno mi je kad sam već bio u Oslu, da je Kina prisustvovala dodeli Ahtisaari, kada je Ahtisaari dobio nagradu. Dakle, samo
To je nešto što doprinosi cele konfuziji. U takvoj situaciji još jednom ponavljam, dakle, mislim da je na krajnje nespretan način moj odlazak interpretiran. Jeste, ali evo sad ste vi tu. Znači, konfuzija je oko toga, to što ste rekli malo pre, znači to su, ano, dakle, ambasador Simurdić nije bio tamo. Ne. Jer se to bilo po novinama, ja bio... biće, neće biti, biće, neće biti. Vi ste pričali o ljubaznosti Vuka Jeremića. Na koji način se pokazala njegova ljubaznost? Znači, vi ste, osim što ste otišli vladinim avionom, ste... Sačekao me ambasador, kao što je to red kad dolazi visoki državni funkcioner. Ja moram to da kažem još jednom. Ova institucija koju pokušavamo da napravimo u Srbiji, Ustav u Srbiji, upisana kao četvrta po redu od državnih organa. Vaš put je, pretpostavljam, platila vlada. Evo, čitamo u novinama danas da to koša 10.000 dolara, na primjer. To je platila vlada. Građani Srbije verovatno treba da znaju da je korišćenje državnih aviona vrlo uobičajena stvar. To duše ne za mene, ja za evo, tri po godine... Evo znam, Boško putu svaki da. Dan. Ja do duše za tri po godine nijednom nisam imao potrebu za tako nečim. Ali moj svaki put plaća se iz državnog budžeta. Dakle, ja ne radim, ja nisam privatnik. Ja sam sasvim siguran... Znači, vi niste predstavnik vlade tamo, ne, ali putujete da vladinim avionom i o vladinom trošku. Ponovit ću, dakle, Ustav Republike Srbije kaže zaštitnik građana je nezavisni državni organ koji kontroliše... Dobro, kažete što kaže realnost. Realnost kaže da realnost vi kaže da ja, idete budžetu... tamo kao predstavnik vlade. Ne. O trošku vlade i u ime vlade. I pritom idete sa onim razloženjem koji je, vi kažete, konfuzan, da kad ste već tamo, onda i da prenesete čestitke koga? Građanina Mirka Cvetkovića ili premijera? Hajmo da pokušamo bar još jedan tabu. Jeste vaše prenosite čestitke? Kako to izgleda? Kao vi ste prišli nekom i rekao, slušaj, kaže, Mirko, mnogo mu je milo. Hajmo da pokušamo bar jedan od tabua, ne da razbijemo, ali da malo razvejemo. Dakle, država nije jednako vlada. Inače, jedna od stvari koja se laureatu stavlja na dušu je to što je rekao da partija, komunistička partija u Kini nije isto što i država, a još je manje isto identično narodu. Dakle, u ovoj zemlji postoje tri grane vlasti plus neki nezavisni organi. Dakle, to su izvršna vlast koju odličava vlada i jednom delu predsjednik, zakonodavna i sudska. Vlada nema svoje sredstva. Samo svoje avioni, svoje pare. Svi koristimo, imamo mi republičku, recimo, direkciju za imovinu, imamo republički upravu za zajedničke poslove. Ja sam dosta vremena utrošio kad sam izabran, a gospodin Šabić još pre mene je to radio, pokušavajući da im objasni da republička uprava za zajedničke poslove nije uprava vlade, već uprava svih republičkih organa. Dakle, da ti resursi koje postoje nisu nečiji izvinite, Saša, ali kao što dakle, vojska nema svoju imovinu. Ako možemo, to malo kerozina koje je potrošeno za ovaj put je ništa u odnosu na tone kerozina koje su umeđu vremenu potrošene za razne druge projekte koji između ostalog do svega ovoga i dovode. Ali samo da se vratim malo na uticanje Pekinga i pritisci Zapada. Mislim, to prvo ta kategorizacija. Pritisci su i sa jedne i sa druge strane. Mi se jesmo namestili prvo za kineske pritiske, pa onda na pritiske sa Zapada. Ali mislim da postoji jedna velika razlika. Bez obzira što mi govorimo o četiri stuba koji bi trebalo da izgledaju ravnopravni, oni nisu ravnopravni. I naši prioriteti, barem ono što govori ova zemlja, je pre svega isključivo Evropska unija. Ta Evropska unija, mi sutra se približavamo, to je Evropska unija... Ali Boško, kako ste vi to razumeli? Naša zemlja govori četiri stuba. Da zaboravimo sada. A što da zaboravimo? Ako govorimo o tome šta naša zemlja govori. Zato što onda, ako nam je to prioritet prvi, ako je to prvi između četiri, aj tako da ih nazovemo, recimo, neki vaseljinski patrijarh je u Briselu, onda ćemo reći da je vrednosti koje daje ta Evropska unija su vrednosti koje mi hoćemo. I kao što imamo energetsku politiku koju delimo sa Evropskom unijom. Kao što sutra hoćemo da imamo standarde protiv korupcije kao Evropska unija. Mi moramo da budemo svesni da ćemo onog trenutka kada budemo ušli u Evropsku uniju voditi spoljnu politiku Evropske unije, ne spoljnu politiku Beograda.
to da se mi umeđu vremenu trsimo, da se stalno sećamo bombardovanja i da hoćemo da guramo prst u oko istoj toj Evropskoj uniji,